kao i uvek i kao i svakog dana u ovo vreme, vreme je za sportski segment. Malo ćemo napraviti pauzu kada je reč o olimpijskim igrama, pričat ćemo o fudbalu i rezultatima naših klubova u Evropi. Dakle, srpski klubovi počeli su svoje takmičenje u evropskim kvalifikacijama i sigurno da ne možemo biti zadovoljni rezultatima u prvim mečevima, o svemu onome što se dešavalo u evropskim kvalifikacijama, ali i onome što očekuje srpske klubove. Razgovarat ću sa mojim gostima u studiju, mogu slobodno reći i kolegama, sportskim novinarima, Aleksandrom Simićem i Aleksandrom Pekovićem. Gospodo, pre svega dobrodošli i hvala vam što govorite za jutarnji program Happy Televizije. Dobar dan, bolje vas našli, hvala na pozivu. Da iskoristimo priliku da tako čestitamo odavde Novaku Đokoviću na zaista sjajnom rezultatu, na osvojenoj zlatnoj medalji koju je i on toliko čekao, a i svi mi njegovi navijači. Moramo da se pridružimo svi zajedno čestitkama i da ako iko imao dilemu da li je najbolji od juče Novak Đoković, najbolji teniser u istoriji ikada. Tako je. Pričat ćemo, naravno, imaće vremena da se priča o Novaku. Sada smo tu da pričamo o fudbalu. Gledali smo srpske klubove u Evropi. Možemo da počnemo sa Partizanom. Onako, možemo slobodno reći da se Partizan obruka u evropskom dvomeču sa Dinamom iz Kijeva 9-2. Sigurno nije rezultat koji može da raduje nikoga od navijača Partizana. Koliko je to zapravo zabrinjavajuće za njih? Evo, kolega Simiće, možete vi. Apsolutno loše izdanje Partizana, apsolutno je razočarao sve navijače i ispod svakih očekivanja. Nije sporno ni ispasti od jedne takve ekipe, ali je sporno tim rezultatom na taj način i zaista je bilo začuđujuće i kako prva utakmica, tako i revanš kod kuće i poraz od 3-0. Možda je to bila prilika da se malo popravi utisak, da se neka atmosfera pokaže, da se pokaže neki stav i odnos uopšte prema klubu i prema svim izazovima koji slede ove sezone, ali nažalost ispalo je po navijače Partizana tako kako ispalo. Tako da ja lično, a i na osnovu izjave i trenera Stanovića po završetku revanša, ne očekuje mnogo bez obzira na žreb kakav bude bio od Partizana na međunarodnoj sceni ove sezone. Partizan na domaćoj sceni za sada 100% učinak ima i tu slika izgleda sa svim drugčije i vidjet ćemo naravno šta će se dalje dešavati, ali čini se da u Evropi za ovu godinu ne treba puno očekivati od Partizana. Nekako slična situacija kao prošle godine, ponavlja se sličan ishod, eto, debakl od Norcijlanda prošle godine 6-0, ove godine od Dinama iz Kijeva, opet Partizan pobeđuje u Superligi, slično kao prošle godine, da li možemo očekivati drugačiji ishod u Superligi Srbije i, da kažemo, konkurentniju borbu sa Crvenom zvezdom? Aleksandre, evo, možete vi. Pa daleko ishod, što bi rekli, maj je daleko, ali dotakao bi se te situacije da Partizan nije imao podršku navijača, možda bi verovatno pobedio u ovom revanšu da je imao podršku vernih navijača Grobora i ovih manje, da je bila recimo i publika, deca da su bila recimo, sigurno bi bio rezultat bolji. S druge strane, Partizan ima problem s time što je ove godine mnogo stranaca, čini se, za razliku od nekih prethodnih ili prethodnih mandata gospodina Stanovića, trenera koji je forsirao ili povratnike ili domaće igrače, Partizanovu decu. U ove sezone toga nema, praktično da ja mislim dva ili tri igrača da su igrala u prvoj utakmici u Poljskoj sa Dinamom, što je glavni, čini se, problem. Sada fudbal je ono sport koji uvek može da pobedi najslabiji, pa primjer je recimo Kragujevac ispao je od Mornara koji je pretposlednji član Crnogorskih savjeza, je pretposlednji na UEFA listi, znači San Marino je samo gore. Znači, može Partizan da izbaci ili Lugano, ali može nažalost da primi 9 od Dinama Kijeva, koji je verovatno slabiji od Fenerbahčea, što će se pokazati u narodnoj fazi. Slabije sigurno, pomenuli ste strance. Kada se pogleda startna postava Partizana i iz Lublina i iz Beograda protiv Dinama iz Kijeva, primetno je da su imali čak 7 stranaca u startnoj postavi. Isto tako je poprilično bilo primetno da Dinamo iz Kijeva među 22 igrača koja su konkurisala za tim ima samo jednog stranca, čini mi se, iz Senegala, ako sam dobro video. Dakle, sve su Ukrajinci, domaći igrači. Pitanje koje se postavlja, koja je poenta dovoditi strance ako ne mogu da donesu taj instant kvalitet? Eto, videli smo
kako Dinamo iz Kijeva to radi sa domaćim igračima. Evo, Aleksandre, možete vi. To je tačno, ali tu se sad postavlja pitanje i kvaliteta domaćih igrača. Kakve su nam škole omladinske, kakve su nam mlađe selekcije, to je nešto na što se ukazuje, jer u posljednje vreme nema vanserijskih igrača i igrača koji su napravili neke ogromne blistave karijere u inostranstvu i možda je to razlog što se poseže za dovođenjem većeg broja stranaca koji bi pravili tu neku razliku. Ja ne verujem da postoji trener jedan kod nas koji bi da ima vanserijskog mladog igrača, žrtvovao njega i doveo nekog stranca sumnjivih kvaliteta iz nekih ko zna kakvih liga. Znači, možda nam tu fali rada, ali to je sad već stvar za malo širu analizu i za dugoročan proces stvoriti igrača, stvoriti škole, stvoriti struku koja će raditi sa njima, ali na to se ukazuje već dugi niz godina, ali se čini se ništa ne mene po tom pitanju. Da, pa dobro, ali možemo da kažemo da ne rade naše škole dobro, znači da Zvezda, Partizan, ranije, ne znam, Brodarac, sada Čukarički. Glavni problem je ukazati šansu tom nekom 17-godišnjaku ili kao Jamal, 16 godina, dečko zaigra na prvenstvo, ali šta je tu, treneri traže instant rezultat i to je onako problematično za srpski futbol. Generalno i evropski nije samo. Nismo mi ništa drugačiji od, ne znam, Hrvatske, Slovenije ili neke druge države. Tako je, to je jedan raskorak između rezultata koji se traže odmah. Dakle, negde su i treneri pritisnuti tim rezultatima. Dakle, dve utakmice, ako se ne pobedi, odmah je problem. Videli smo trenerske vrteške u Superligi. Opet, pomenuli ste da jednostavno srpske klubovi ne daju šanse mladim igračima i negde se i povela polemika da Jamal u Srbiji nikad ne bi postigao ovo što je postigao u Španiji. Kako negde smanjiti taj raskorak i iznivelisati potrebu za rezultatima i šansu za mlade igrače? Evo, Aleksandre, možete. Pa, mislim, to vam je onako večno pitanje. Šta je starije, kokoška ili jaje ovde? Znači, dati priliku mladom igraču nije lako ako hoćete rezultat u Evropi ili u Srbiji. E sada, to vam je izuzetak ne potvrđuje ili potvrđuje pravilo. Jamal može da bude, da kažemo, da je jedan od produkata škole španske, odličnog rada Barcelone, a s druge strane možda je samo dečko se tako rodio. Imate dokumentarce Wayne Rooney, kakav je potencijal bio sa već 13-14 godina. Znači, to čovjek se rodi tako, ne znamo mi, možda neki već ima u Zvezdinoj školi ili Partizanovoj, ali da li će mu ukazati šansu možda već danas ili za 5 godina, to ne može da, ne možemo, to se jednostavno tako rodi. Slažem se, ja isto mislim da ako je neko van serijski, svaki trener će mu ukazati šansu i uvijek će biti mesta za njega bez obaveze da se prave neki bonus igrači pa se onda dovode opet i stranci, daju im se državljanstvo da budu domaći bonus igrači. Ako igrač vredi, naći on svoje mesto i nema tog trenera koji će ga držati van selekcije na klupi, a godine nisu bitne. To je malo primer. To je nemojno. I kod nas je bilo brojnih primera kada su igrači sa po 16-17 godina dolazili do prvog tima Zvezde ili Partizana, sa 17-18 godina bili već u reprezentaciji seniorskoj. Znači, to se stvara, to ide i tu ne treba niko da ga forsira, niti bilo kakvim administrativnim merama da se to gura. Da se vratimo na Partizan. Eto, prošle godine smo rekli da su izgubili od Norcelanda 6-0 u dvomeču, što svakako nije rezultat renomea Partizana. Nekako mislili smo da ne može gore od toga, ali eto, Partizan nas je navikao da može čak i gore od toga. Da li može gore i od ovih 9-2 od Dinama iz Kijeva? Ne vjerujem. Mislim, tu sad koliko je golova palo ili koliko jednoj, drugoj, trećoj utakmici ili koliko će pasti, nije samo poenta u tim golovima, već je poenta u izgledu jedne ekipe, u postavci na terenu, u odnosu igrača i u opštim mogućnostima prema tom rivalu. Zaista je loše bilo i protiv Dinama i prethodne sezone, ali da li će biti bolje, verujemo da hoće, naravno, ali opet i posle takvih poraza teško je ekipu podići na međunarodnoj sceni da odigra neku narednu utakmicu. E sad, malo na ruku ide, možemo reći, ovaj sistem takmičenja, gde zaista Partizan će dobiti veliku šansu da opet zaigra u ligaškom delu nekog od evropskog takmičenja i sad je tu malo i na klubu i na samom treneru da ih digne, da ih motiviše i da pokušaju da obezbede neku ligu,
jer to puno znači za klub i kada govorimo o financijama i kada govorimo o navijačima i kada govorimo o celoj ekipi, jel tako? Nekako je poraz Dinama iz Kijeva zapravo samo kulminacija celokupnog lošeg stanja u Partizanu, jednostavno očajnog upravljanja, ja bih rekao. Dakle, Partizan je klub koji je degradiran na svim poljima, imaju, možemo slobodno reći, fantomskog predsednika, bojkot navijača, mnogo stranaca koji jednostavno ne donose kvalitet. To su sve negde posledice, a gde su uzroci tog problema? Pa to je isto šira... To je pitanje koje se nameće samo po sebi. Pitanje šira analiza, ja bih rekao samo da ste imali primer prošle nedelje, funkcioner ili ti sportski radnik iz Radničkog iz Kragujevca je podneo ostavku na opozivu posle ispadanja od Mornara iz Bara. Znači, odgovornost je najbitnija u svakom poslu. Šta mi god mi mislili, ili je sad, a na onome ko je na funkciji da prihvati krivicu ili ne. Sad mi da govorimo da li je za smenu jedan ili drugi funkcioner Partizana, to je onako malo onako škakljivo pitanje. Rezultata nema godinama. Navijači svoj sud daju, sad ja ne znam, i sezone u sezonu, kako god, ili za utakmice u utakmicu. Tu možem, recimo, da se pogleda da je koliko god je taj neuspeh bio u Evropi, Stanović uspeo da vrati ekipu na taj pravi kolosek u prvenstvu. 98 bodova. Tako, e sad je tu zanimljivo, da li će uspeti da pobedi sve utakmice, što mu se dešavalo, imao nizove, znači 98 bodova je osvojio, rekli ste sami, ali nije bio prvak. Recimo, da li će moći sve da pobedi do derbija? Derbi je trebalo da bude za, recimo, ja mislim... Septembar ili oktobar, čini mi se. Ne, ide ranije, to je, mislim, avgust ili početak septembra. Ja mislim početak septembra. Eto, tako, recimo. Tako da to su sve onako neke stvari. Najvažnije je da igrači daju maksimum. Znači, da se ne desi, recimo, da Saldanja u revanšu ne pruži ono što može, što je prikazao da je jedan od najboljih, možda da ne kažemo najbolji stranac, ali jedan od najboljih, Ricardo je vratno najbolji. Znači da svi daju maksimum, pa i ti stranci da im se objasni da igraju, kad igraju Zvezde ili Partizanu, da je to nešto prilično veliko u njihovim karijerama, iako im je cilj svima da dođu, ne znam, Ligu petice ili da. Mislite, Aleksandra, da je Partizan u ovom trenutku ravnopravan konkurent za titulu sa Crvenom zvezdom? Mislim da jeste, zašto nije bio? Mislim da jeste, dugo je prvenstvo, svačno se tu dešavati, ni Zvezda nije još uigrana, ni Zvezda sigurno ne izgleda onako kako bi navijači Zvezde hteli, ili uprava ili šef stručnog štaba, dolaze igrači, sad su nedavno još dvojica pristigli, videli smo je Zvezda kiksnula na svom stadionu protiv mladosti. Nešto što nismo viđali ranih godina. Pa viđali smo, mislim, bilo je i... Bilo je Remija, recimo, Svojvodino 0-0, Dejan Stanković je bio trener. 30 šansi imala Zvezda, nije mogla da da gol. Mislim, fudbal je to. Glomazno je prvenstvo i bit će tu i jednih i drugih. Mislim, i Zvezda i Partizan će imati uspone i padova, pojavit će se vjerojatno i neka treća ekipa. Možda bude novi neki iznenađenje. Možda novi iznenađenje bude. Mi smo mnogo navikli, zaista, posljednjih godina da nema kikseva, da bukvalno ekipa se prošeta, dođe, da jedan kik znači gubitak titule. A recimo, ne znam da li pamtite 1991. godinu kada je Zvezda bila prvak Evrope. Te sezone u prvenstvu Jugoslavije Zvezda imala čak 5 poraza i ne znam koliko remija. Dakle, tada se bez 5-6-7 prolaza nije završavalo prvenstvo sigurno. Pa dobro, to za prvo mesto. Da, ali to nam onda sad dalje možemo da polemišemo, da nam treba liga možda sa 10 ili 12 klubova da bude neizvesnost veća. Tako je, to za sobom povlači. Absolutno, da, slavim se. To za sobom povlači neka druga pitanja. Nema kvaliteta, nema ničega. Mislim, kad je tolika liga. Ono što bi svakako trebalo da pomenemo jeste i Vojvodina, koja se na jedan veoma dobar način suprostavila slavnom Ajaksu. Prva utakmica, rekli bi, možda čak i na jednu loptu da je ušla ona stativa Vukanovića, možda bi sad govorili o Vojvodini kao klubu koji je prošao u narednu fazu. Kako ste vi videli taj meč i uopšte igru Vojvodine u tom dvomeču? Vojvodina imala svoju šansu sigurno u onom prvom meču, ali meni Ajax me nije uopšte oduševio svojim igrom i pitanje je sama selekcija Ajaxa kako je u ovom trenutku, tako da je i to dalo sigurno neku priliku futbolerima Vojvodine koju nisu iskoristili ovom prilikom, ali
šta je tu? I Vojvodina se okreće na Roma. Aleksandre, mogli bi... Ja bih samo dodao, recimo, o igri i celom prikazanom u Amsterdamu, najbolje su rekli navijači Vojvodine koji su rekli svaka vam čast, kapa dole, transparent je bio u Bačkoj Topoli. Složio bi se da nije to što je bio. Igrom slučaja dosta nekih prijatelja iz Holandije, pa i navijača tih Ajaksa je bilo ovde po Rasutu, po Beogradu, u Bačkoj Topoli, došli su da gledaju. 2-3 dana ranije tražili su kartu za Partizan, Kijev. Znači, baš je zanimljivo. I oni sami isto su se složili da im nedostaje najbolji igrač, to je Dušan Tadić. I da zato Ajaks nije to što je bio prethodnih sezona. Ali nadamo se svi da može, ja mislim, Maribor, ako ne možemo da igramo sa Slovencima, mada dovodimo igrače. Malo, eto, neki Slovenac stigne. Elšnik je sad stigao u Zvezdu. Dosta pozitivnih ocena u njegovoj igri. Znači, desetku je nosio u Olimpiji, desetku nosio u reprezentaciji Slovenije. Ima iskustva, ima znanja. Tako je. Ono što je negde primetno jeste da bi mogli možda čak i da uporedimo ono što je Partizan pokazao protiv Dinama i ono što je Vojvodina pokazala protiv Ajaksa. Dakle, nesumljivo da je Ajaks kvalitetniji od Dinama iz Kijeva i mislim da oko toga vlada konsenzus, ali možemo reći da je Vojvodina pokazala mnogo više protiv takvog Ajaksa nego Partizan protiv Dinama iz Kijeva. Pokazala je više pre svega u pristupu igri, u zalaganju, upravo što je kolega Imenjak rekao za navijače Vojvodine koji su to prepoznali i koji su pohvalili svoje igrače zbog pristupa. Sigurno da nije navijač Partizana ne može da pohvali igrače zbog pristupa ni u prvoj utakmici koja je odigrana u Poljskoj, niti u revanšu koja je odigran u Beogradu, plus sve ostalo, tako da vidjet ćemo. Igraće i Vojvodina protiv Partizana, jedno protiv drugih, pa ćemo vidjeti u tom trenutku kakva bude situacija, ali da, iz aviona je vidljivo da su sa svim na drugi način prišli utakmicama Vojvodina i Partizan. Jel mislite da bi u ovom trenutku ekipa Božidara Bandovića, koja zaista jako dobro igra, bi mogla da razdvoji Zvezdu i Partizan kada je reč o tabeli? Ja mislim da ne, ali vidjet ćemo kako će. Da, ja mislim da ne, da nećemo još gledati taj neki scenario da je Radnički iz Niša razvojio sad prekoliko sezona Zvezdu i Partizan. TSC isto. Mislim, teško je da se to ponavlja. Dešavaće se periodično. Možda to bude i Čukarički, možda to bude... Dobro je, da se razumemo, za naš futbal i za našu ligu je bilo super da još 3-4 ekipe budu između, pa ne veze ko šta. To bi bio dokaz da je podignut kvalitet, to bi bilo zanimljivije, to bi i više publike dovelo na stadione, ali lično su ne. Ono što je primetno kada se pogleda stil igre naših klubova u Evropi, kada se pogleda evropski stil igre, kako bi mogli da se izrazimo, jeste da se u Evropi igra u šestoj brzini, a naše prvenstvo se realno igra u drugoj, trećoj brzini. Dakle, naši klubovi jednostavno ne mogu da se naviknu na takav stil igre. To je rekao i sam Aleksandar Stanović, da Partizan jednostavno nije mogao da odgovori Dinamu na takvu transformaciju, takvu tranziciju, takvu brzinu, ne samo fizički, nego i u donošenju odluka. Kako premostiti taj jaz, odnosno kad našom prvenstvu igri u drugoj i kako se prebaciti u šestu? Taj problem je Zvezda imala u Ligi šampiona protiv Manchester City. Pa dobro, ali prednost Dinama je bio i taj što je imao mnoštvo reprezentativaca Ukrajine. Zamislite sad da Zvezda ili Partizan imaju, ili ko što imaju češki klubovi, znači nije sad to baš... Ali to negde govori o sistemu. Jeste, to govori o sistemu, ali uvek se naši, da li treneri ili igrači, da kažemo, vade, pronalaze razloge zbog nekih neuspeha u lošim terenima. Evo sada država im sređuje, znači pola lige igra na neutralnim terenima, znači kad to bude dobro, onda neće moći da pričaju, da li ove sezone ili naredne, neće moći da pričaju da nemaju uslove na kojima rade i prikazuju ono što moraju da, znači to je njihov posao. Ali ja bih sad postavio sljedeće pitanje, a to je ako nam je takav sistem, jel u toj nekoj drugoj brzini ovde u domaćem futbolu, zašto nam je i sistem igre reprezentacije u toj nekoj drugoj brzini, ako selektor nikad nije radio kao trener ovde, a i 90% igrača mu igra po svetskim i evropskim ligama? Da se igra u toj šestoj brzini. Da se igra u šestoj brzini, a u reprezentaciji opet neka druga treća. Dakle, to je jedan popriličan kontrast između tih stvari. Pa jeste. Jeste, to je neko rešenje koje ne postoji, izgleda ovde kod nas. Mislim, od kad smo mlad, baš onako... Imamo još malo do kraja, pa ono što bih ja vas želeo da pitam jeste, evidentno je da naši mladi igrači iz Super Lige Srbije, dakle ne pričamo sada samo o Zvezdi i Partizanu,
ne odlaze u najjače evropske lige. Dakle, ne mogu da igraju odmah u ligama petice. Videli smo situacije da idu često u grupu koju vodi Manchester City, pa bivaju prosleđeni na određene pozemice. Dakle, to govori o jednom problemu gde naši igrači ne mogu da igraju na tako visokom nivou, odlaze u, da kažemo, drugu klasu evropskih liga, recimo Rusiju, Češku. Kako poboljšati to? Kako rešiti taj problem? Pa to sad opet vraćamo na onaj početak, ono tako ko sam rekao. Dakle, eto, to je dokaz na kom nivou izlaze iz neke omladinske godište, je li tako? Da, ali možda nije samo to. Možda i pokazatelj da klubovi žele da zarade što više i što brže. I da što preprodaju. I sad imate priliku posljednje, ja mislim, 2-3 prelazna roka da odlaze igrači masovno u američku ligu. Nema više odlazaka u neke klubove. Sad i Rusija postala onako za tako nas. U jednom trenutku 9 ili 10 igrača smo imali. Samo u Rubinu iz Kazanja. To je okej. Okay. Dobro, zbog sukoba Ukrajine i Rusije je normalno. Ali ovo vam je sad idu u MLS. Ja nisam siguran da je to baš liga za sve moguće što valja iz Srbije. Imate primjer Mijatovića iz Zvezde. Bila je priča ovim igrači iz Čukaričkog, isto svi idu u MLS. To je onako malo. Očigledno Čukarički ima dobru saradnju sa američkim klubovima. Ja mislim da svi klubovi imaju, ne samo Čukarički. Svi klubovi Srbije, da. I još jedno pitanje, kratko. Šta biste vi poboljšali u mlađim kategorijama? Koje segmente tačno? Sve to opet pitanje za teška pitanja postavljate. Za analizu širu, ali nema, bez dileme je tu na prvom mestu struka, znači onaj koji stvara igrače, trener, znači tu treba raditi maksimalno, tu radite na kvalitetu sada da bi za koju godinu tek moglo da počne se stvaraju dobri igrači, vrhunski igrači, ali to je sad šire problem. Ili na početku taj neki što kažu ta selekcija kad su tu još, ne znam, baš malim godinama da im se izvrši procena da li su hitri, ne znam, mi nemamo više igrače koji su tipa Radonjić, mi nemamo brzinu, nekako smo postali, ili smo uvek možda i bili sporija nacija, tako da, kad su trkačke sposobnosti u pitanju. Jasno. To je. Gospodo, hvala vam što ste bili gosti. Hvala na pozivu, pratimo žreb za naše klubove, je li tako? 12 tako sati je, žreb, nadamo se dobrom žrebu kako bi... Nismo Zvezdu pomenuli, treba izbeći u ratu Galatasaraj. Tako je. Mada mnogi kao navijači bi baš volili Galatasaraj, ali to je bilo više od igre zbog svih stvari. Tako je. Koje su se u proteklom periodu tragično dešavale i ubistvo navijača Crvene Zvezde od strane navijača Galatasaraja u Istanbulu, tako da ja bi lično izbegao, volio bi da izbegnemo Galatasaraj i da Zvezda dobije nekog drugog protivnika od ovih mogućih. Tako, taj duel bi bio problematičan. Najvažnije da se prođe Lugano, ali opet već treba sada razmišljati u slučaju pobedi, u slučaju poraza, ko će doći, pa i tu postoje dobre i loše mogućnosti. I dobro je reći možda za kraj da ćemo i pored svih tih, da kažemo, problema imati, znači, Zvezdu u grupnoj fazi, imat ćemo verovatno Partizan ako da li prošao Lugano ili ispao, ali valjda će proći. Znači, imat ćemo evropski futbal, TSC će igrati isto. Tako je. Moće šta da se vidi sad. Jasno. Gospodo, hvala vam još jednom što ste govorili za Kepi televiziju.